Zahvaljujem, predsedavajući. Ja sam imala amandman na član ovog zakona koji se naziva Zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga. Kako država, pre svega Narodna banka Srbije i naša guvernerka, štite građane Srbije, odnosno korisnike finansijskih usluga, videli smo upravo po položaju porodica koje imaju kredite indeksirane u švajcarskim francima. Bili su prinuđeni da štrajkuju glađu kako bi uopšte dobili šansu da se njihovi problemi reše. Ako otvorite bilo koje ozbiljnije dnevne novine, svakodnevno ćete videti barem po 5-6 novih obaveštenja o prodaji imovine svih građana koji nisu mogli da izmire svoje obaveze, a sudski izvršitelji su došli onako kao jedna kapa na sve to. Sudski izvršitelji su produžena ruka ove lopovske vlasti. Vratit ćemo se kad pričamo već o lopovima, jer zaista nije lepo da pojedince ovde iskazujemo. Ako bismo o lopovluku, onda bi na nekim drugim mestima mogli da smenjujemo ljude. Vratit ću se na jednu stavku iz ovog amandmana koja kaže u skladu sa zakonom i propisima Evropske unije. Ja stvarno ne znam dokle ćemo mi biti na tom bezalternativnom putu u Evropsku uniju. Evo, malo čas smo imali jedno sjajno obraćanje predsednika parlamenta države koja jeste u Evropskoj uniji, koji nas je upozorio, čak zamolio, rekla bih, da čuvamo svoje nacionalna blaga, svoje vode, svoja rudna nalazišta, a ja sam sasvim sigurna da je hteo da nam kaže da čuvamo i svoje domaće banke.